Koliko je ono što sam radio doprinelo popularizaciji informacionih tehnologija u obrazovanju je nešto što nikako ne mogu izmeriti. Međutim, ono što je sigurno jeste da sam prvi uspeo da realizujem ideju čije je vreme došlo i zbog toga je ta ideja imala toliki uticaj na obrazovanje u Srbiji. Sajt učislobodno.com je na adresi na kojoj je i bio, ali je još neko vreme u formi bloga gde se nalaze video lekcije sa gradivom matematike i fizike za osnovce. Ono što će uskoro se ostvariti jeste da će postati jedna platforma za elektronsko učenje i to je nešto na čemu radim zadnjih godinu dana. TEDx konferenciju treba posetiti pre svega zbog ljudi koji tamo dolaze. Ni na jednom drugom mestu nećete naći toliki broj ljudi koji su kreativni, pametni, koji vas motivišu, jer na kraju krajeva to su ljudi koji mogu da vam napune baterije i koji mogu da vam daju snage da izgurate onu ideju koju ste zamislili, u koju verujete do kraja.